Vreme prošlo. Divok zvonko žubori, a na njegovim obalama vrbe i topole svojim vrhovima dodiruju nebo. Voda bistra, bistra ko rakija, a čista, čista što nas narod kaže ko suza. Mogao je svako i ukaljani obraz da umije i da se bistre vode napije.
ali dođoše teška vremena. Udariše goleme suše, navališe vrućine goleme. Svi manji i veći potoci i rečice presušiše, a Timok osta onako kako je i bio. Zapreti velika žeđ. Narod krenu prema Timoku da tamo potraži spas. Nizvodno prema Sokolovici naiđe na mesto gde je voda prosto ključala kao u kazanu, a pravila veliku buku. Narod ovo mesto nazva Buk. Ispod Buka voda je pravila razlevište, pa je tako mirno i tiho stajala, narod to nazva Bajčina tišina. Ljudi su iz dalje i bliže okoline terali stoku na Bajčinu tišinu da je napoje, a u Buk su svraćali da zahvate vodu. Nosili su je kućama na leđima, na konjima, na kolima, ko kako je mogao. Timok je izdržao i ljudi su našli spas. Posle 50-ak godina na Timoku samo na jednom delu rade 7 mlinova. U Timoku ribe koliko ko želi, što naš narod kaže ko pleve. Timok protiče kroz Trnavac, a Prija iz Koprivnice otišla u posetu kod Prije u Trnavac. Prija ispržila ribu, pa nudi Priju. Priše ruku o kecelju, pa kaže: Prijo, jedi koliko možeš i koliko ne možeš, a na meni je riba baš blizu. Žene su u Timoku prale vunu, trale odeću, topile konoplju, a što da ne, i kupale se. Vreme poratno, sadašnje. Timok je sada mrtav. Od ušća Borske reke do hidroelektrane Sokolovica u Timoku nema živog stvora. Ne okreću se više ni vodenični točkovi. Vodom umesto ribe plivaju plastične kante, plastične flaše, obale su okićene plastičnim kesama i plastičnim vrećama. Na obalama i do 10 metara debeli sloj pirita. A suvi panjevi kao nemi svedoci, kao aveti iz pirita štrče i potvrđuju ovu priču šta se Timoku dogodilo. Popimo još jednu čašu vode i pomolimo se Bogu da nam se Buk i Bajčina tišina nikad više ne ponove.